Ipak se nešto dešava iza kulisa. Filip Car, neko je koga publika željno iščekuje emisijama Narod pita, ali od njega nema ni traga ni glasa u istoj. Svakog dana se sa nestrpljenjem iščekuje imena novih gosti i uvek se priželjkuje ovo dobro poznato ime. Međutim, još uvek ništa od toga. Dok je Filip organizovao live na jednom od svojih naloga na društvenim mrežama, ugostio Stefana Karića, takođe bivšeg reality igrača i zadrugara. Tom prilikom izrečeno nešto jako interesantno što bi moglo da odgonetne potencijalan razlog zbog kojeg ga ne viđamo na Pinku. Hoćeš li dolaziti vamo, pitao je Stefan Karić. A brate, znaš ono, nemam pojma, sve zavisi da li ćemo biti još slobodni, pogotovo ona. Reći ću ti, imao sam malo neke, znaš da nisam dolazio emisije. JG kad se glupiram svake sezone i onda mi je K kriv kad izađem napolje, razumeš? Od kazni svega izjavio car je nagovestio da su mu potencijalno zabranili dolazak na Pink zbog raznih ispada.